Dobar dan, dragi gledalci. Šta rade poznati, gde se kreću i šta novo spremaju, sve vam to otkrivamo u današnjem Grand Newsu. Овата публика викаше неговото име и тумаче тоа е Бог. Миле е Бог, миле е Бог. Ти си повуко ногу и пропастио си ме. Значи не постои емисија где ме не тераја да правим шпагу. А да се скину могу одмах, али за две недели да скину килограм, тоа е тешко. Миле Китич снимио е дуетску песму са бугарском певачицом Галена. Како е дошло до те сарадње и како е негова супруга реаговала када је чула за ту идеју, погледајте у наредни минутима. Mile Kitić snimio je duet sa bugarskom pevačicom Galenom i gostovao je u emisiji Zvezde Granda Specijal, pa nas je zanimalo kako je njegova supruga Marta reagovala na ovaj spoj. Marta, благодаря, че позволи на Миле да пееме заедно. Каже, Марта е дозволила да они никвое певој, иначе не знам. А то њена идеја, пошто ја радим пуно по бугарско и од увек сам хтео да снимим са неким из Бугарске, са нека девојку. Pevačicom je, Galena je pre svega moj prijatelj i mnogo mi je drago sam uradio zajedničku pjesmu. Znači, njena ideja, njen kompozitor. Kitić je već dugi niz godina ne samo jedan od najuspešnijih pevača na našoj estradi. On nije popularan samo na prostorima bivše Jugoslavije i u dijaspori, već i kod komšija u Bugarskoj. Mila je Bog u Bugarsku. Била сам поканена на негов голям концерт во Болгарија да пеја преди неговата изјава и цялата публика викаше неговото име и това, че тоа е Бог. Миле е Бог, миле е Бог. Spot su snimili u Bugarskoj i Mila je oduševljen produkcijom za pesmu Dobro li si. Pa to je njena ideja i njene tima. Mogu da pohvalim sad da smo je mnogo iznenadili, ta ekipa što rade spotove u Bugarskoj, mnogo ozbiljno rade. Ja sam mnogo spotova snimio, možda to mi malo radimo drugčije sa užom ekipom. Ja sam mnogo spotova radio. Međutim, njena ekipa imala oko 100 ljudi, ljudi moji. To je kada se filmovi snimaju, to 20 kamera, rasvete, to su kamioni, avioni, tako da su mnogo ozbiljno radili. I što mi se sviđa, kad naprave neku scenu, njih 10 dođe. Da li su reditelji, šta su, ne znam, nija dogovar. Njih 10 dođe, gledaju svaki frame pom. Detalje gledaju. I mnogo mi se sviđa kako rade. Zato Elena sad ide u Bugarsku, moja čerka, snima dva spota tamo. Konstatovali smo da Galena mnogo podseća na njegovu suprugu Martu iz mlađih dana. Pa dobro, pa. Ja se samo s lepim ženama družim. Ali više liči na čerku moju, na Elenu. Iz profila... K'o da su sestre. Teško meni ljubavova, Kazanova, zbog je umro je. Ono što je Miletov plan nakon ovog dueta je još jedan veliki solistički koncert u Bugarskoj. Mislim, jednu radim godišnje Armec Arenu, a ovo radio sam skoro ja u Vidinu, jedan koncert. Radio sam u Plovdivu, sad upravo u sljedeću subotu radim u Bugarskoj, isto jedan nastup, koncert. Idem u toku ljetnih perioda tamo za Varnu, gdje more, tako da imam baš dogovoreno mnogo u Bugarskoj mnogo, volim da odem tamo, vole me ljud, dobar je narod, veseo i volim da pjevam u Bugarskoj. I dok Miletove koleginice ne vole da dva puta oblače istu garderobu, Mile je obuo i ovoga puta za snimanje crvene cipele, koje je dobio na poklon od Dejana Milićevića. Pa ja moram da prilagodim normalno stylingu već svemu, a nekako crvene cipele, crvena cipela, pa ko crna majica. Ja imam, na primjer, košuljak mnogo, koji su imale neke detalje na sebi, nekakve. I sad ako jednom obučeš, posle, na ovu obzoru, kaže, eno ga nosi istup, a ja košulju možda platim, nije bitno koliko. Malo je nezgodno, znači je najbolje jednobojno ovako, crveno, crno. Da uvek pićeš tu dalona za moj zlato, dalona zlato. Neko ko nema problem sa stylingom je svakako Miletova ćerka Elena, koja ovih dana završava novi album i koji će konačno predstaviti publici. Ona je se vratila iz Makedonije pre par dana, snimila pet novih pesama. Pet, snimila je jedan, ne čujemo, onaj duet sa onim makedonskim reperima.
Tako da će imat sada i još dve ima da snimi, imat će kompletan album. Ovih dana upravo snima dva spota ovdje u Beogradu, dva spota će snimati u Bugarskoj. Ponosan je što će ćerka imati dovoljno pesama za samostalni nastup, a nije isključeno i da jednom snimi duet i sa njom. Pevačica Jami snimila je pesmu pod nazivom MILF. E sad, kakve sve komentare dobija na društvenim mrežama posle ovakvog provokativnog teksta, pogledajte upravo sada. Kažu seksi dama, uvek šeta sama. Jami se posle duže pauze, bar što se snimanja tiče, vratila na scenu i sa pesmom MILF gotovo što se kaže u narodu razvalila. Dočekana je pesma u fazonu najzad. Ja nisam ni znala da je toliko stvarno ono kao se očekivalo od mene i da su ljudi bili željni ove pesme, ali to baš i nije kompliment nekim novim generacijama, znaš. Oni moraju da snimaju na svakih mjesec, dva, tri, zato što treba ono, da imaš neki repertoar, znači treba da nešto da pevaš na tim nastupima. Ja ne moram, Bogu hvala, iza mene stoji nešto snimljenih pesama, ali stvarno snimam iz zadovoljstva. Uvek je bila na meti muškaraca, ali ovo stvarno nije očekivala. Ne može se podnese. Vidi. Pesma MILF, prvo, snimila sam je stvarno iz zadovoljstva. Ne bi ni snimila da nije došlo u moje ruke. Ali šta se dešava s tom pesmom, to je fenomen. Kažu da je nastavak šibice, ja bih rekla da je nastavak čokolade, jer šibica sledi. Znači, sledeća pesma je zakucavanje. Ne znam kako će se podneti, ja odlično, a kako drugi, nemam pojma. Kaže, skupo, skupo košta da bih s tobom pošla na kapu, sladoledi film. Kakve ponude sada dobija i otkrila nam je da su to ponude uglavnom od mlađih muškaraca. I ja sad kad recimo gde god da krenem, svi su u fazonu, ej, Ami, hoćemo na kafu, sladoled ili film. Znaš, onako, svi se zezaju na tu temu, fenomenalno. Pa dobro, ima li neko šansu da osvoji njeno srce? Vidi, skupo košta. Ne, ja sam i rekla, mene mlađa populacija prati, sluša, naravno i udvara. Međutim, ostaje samo na tome. Znači, što se mene tiče, ja stvarno obožavam ovu novu generaciju i stvarno su svi slatki, ali u moj krevet s vremena na vreme, ako je nešto, da kažem, klinačko, slatko, mlado, može samo da uđe moja ćerka. To se završava priča. Njenu ćerku Leu drži daleko od očiju javnosti, pa kako se njoj dopada ono što Jami sada radi. Ona je ponosna, cijela njena škola, ono, kao trese se od pesme, gde god da krenemo, znači svi ono kao, jao Lea, kao blago tebi, jao, tvoja mama, Jami, ludilo pesma i to. Ali vidi, ovo je stvarno ozbiljan hit. Znači, pomirila sam 90. i 2000. što se tiče zvuka, nisam pobjegla od Jami. Ispred želje, ispred nazija, to je dobra kombinacija. Ali sa uspehom idu i brojne otrovne strelice mnogih koleginica na njen račun. Mnogo mi je žao što se to dešava. Prosto sam mislila da sam tu školu prošla i da je to kao davno iza mene. Neverovatno koliko sam nešto ponovo uvampirila neke ljude i zasmetala. Baš mi je krivo, jer sam mislila da će se obradovati. Jer kao, okej, za sve mesta ima. Na snimanju spota natjerali smo Jami da uradi špagu i od tada je na svakom gostovanju morala nešto da pokaže. A nama je obećala da ćemo se uskoro vidjeti u studiju kada bude snimala novu pesmu. Ti si povukao nogu i upropastio si me. Znači, ne postoji emisija gde me ne teraju da pravim špagu. Od tebe je krenulo sve. Sljedeći put šta ću? Salto, nešto, moramo da smislimo novo. Ovo je već viđeno, ali za tvoju emisiju i premijerno, naravno, uvek za tebe. Uvijek ću nešto smisliti novo. O kako dobar mi je. Pevačicu Jelenu sa 2L sreli smo vidno raspoloženu, a šta nam je sve priznala, ostavit će vas u čudu. Hej drugarice, na sto, pevaj i igraj, život je jedan. Gde god se pojavi, Jelena sa 2L uvek joj priđe neki muškarac da se pozdravi sa njom. Pa to su iz mladosti. To su iz mladosti. Uvek me uhvatiš kad promuknem ili kad malo popijem. Ne, to su neki moji, što kažu, klijenti
za koje sam radila u pevanju, mislim. Tako da, to je sad moderno. A da priča ne bi otišla u nekom čudnom smeru, morali smo da preciziramo kakve to klijente ona imala. E, ja sam imala, kad kažeš klijente kad pevaš, znači imaš ljude sa kojima sarađuješ u poslovnom smislu. Znači, ljudi za koje sam radila su bili onako, što kažu, želeli su da im ja pevam na njihovim proslavama i to su takvi ljudi koji ja srećam, evo ovde večeras. Počnimo ljubav iz početka, od prvog zagrljaja tvoj. Malo smo se našalili sa uvek dobro raspoloženom Jelenom i konstatovali da se sada često pojavljuje na lokalnim izborima za Mis, a ona nam je otkrila i prave razloge. Ja sam inače i kondicioni trener Mis Srbije za Aquabik, odnosno akvarobik, kako to neko zna da nazove, ali u suštini prešla sam u voditelje i pevam pesme, kako koji hitić mi izađe, tako ja otpevam na nekom od trgova. Ove godine će biti vrlo interesantno, naravno vi ste pozvani ukoliko imate i volju i želju i budete imali vremena da dođete. Počinjeno mi izbori za Mis 31. maja i krećemo, uglavnom su trgovi. Poznato je da Jelena završila fakultet za sport, pa da li danas žene veruju da mogu da oblikuju svoje telo same kod kuće? Sad imate vežbanje za 15 minuta, za 8 minuta, za 7 minuta. Ja sam to malo istraživala, pošto sam difovac i želim da vidim dokle je to sve išlo, napredovalo. Sada, moj savjet je uvijek kontrola, sportska medicina, krv i ostale stvari, EKG, da se uradi pre svakog vežbanja. Ali sad očigledno postoje neke instant varijante. Mnogi veruju da je danas, uz napredovanje brojnih centara za ulepšavanje, kraći put do savršenog tela. Ja se isto opustim, recimo, i dobim ove salčiće, dobim malo stomačić, pa odem u neki laserski centar, pa se sredim, pa malo i ja koristim neku modernu tehnologiju. Ali trbušnjaci su zakon. Vežbe za leđa su zakon. Vežbe za vrat takođe. Znači sve ono što je jednostavno, što je normalno, što su recimo istezanje. Bliži se leto, a sa njim i želja devojaka da se skinu u kupaće kostime. Pa koji je najbolji način da se srede za, na primer, dve nedelje? Pa da se skinu mogu odmah, ali za dve nedelje da skinu kilograme, to je teško. Šta ljudi najviše danas traže, žene, muškarci? Jel da budu zdravi? Ne, hoće samo da budu lepi. I to je danas vrlo bitna stavka, znači mora se nešto napraviti i otkriti što će za te dve nedelje, ali taj akvabik je dobar. Malo redukovanje ishrane, ako su to kilogrami preko 10, to onda ne može za dve nedelje, ali može da se krene. Da li je istina da se najviše kalorija troši tokom seksa i koliko je to kalorija? Kažu, pa ja ne znam, to je neko računao, ali negde 200 kalorija za ne znam koliko minuta. Znači, tu smo negde. Može svako to da priušti sebi. A onda nas je Jelena iznenadila još jednim odgovorom. Na pitanje šta će raditi tokom leta, ona nam je rekla da čeka da se završe tenderi. To danas imaš tendere za trgove, tu ne može više ono, zovete prijatelje ili ne prijatelje, nego moraš da prođeš tender. A to je tako, mora sve po zakonu. Iz vedra neba bol, iz čista mira, suze sam jeftino potrošila. Došlo je vreme da se rastajemo, ali samo na kratko. Vidimo se i sutra. Doviđenja.